Tanja, dobro jutro. Umeđu silnim ovim papirima, da vam ne budete neki profesor medicinskog fakulteta. Da, da. Pa, ili diplomirani pravnik. Pa što da ne, izaberite šta želite. Tanja, fantastična stvar. Evo, mi smo ovde, to jest slavimo prijateljstvo, humanost i zdrav život. To jeste ideja, to je priča. Naši gledalci su kratko mogli da vide ovu satnicu. Šta je ono što čeka sve Beograđane i između ostalog sve one koji budu se odlučili da baš 15. juna dođu u Beogradski zavrt? Ja ću početi od samog događaja, a posle ću malo da se ostvarim na istoriju naše bajke. Pozivam sve posetioce, roditelje, decu i prijatelje, porodice, sporta, zdravog života da dođu 15. juna u subotu. U 10.30 počinje jedna lepa priredba, svečano otvaranje i defile sportova i radioničara. Zatim se nastavlja sa muzičko-sportskim blokom taj naš program i onda se završava sa jednim fin-tin pozorištem za decu. Sve se to dešava na ovom krugu gde zovemo ga mali hipodrom. Kada uđete u zoološki vrt sa desne strane, tu se obično konjići šetaju dok mi ne dođemo, onda se oni skloni kad mi dođemo. I to je jedan epicentar smeha, radosti, naravno jedne obeležavanja, jedne tradicije takođe. A od 12.15 se selimo na 40 mesta u Zoološkom vrtu. Naravno, postojeće mapa na ulazu u Zoološki vrt, dočekat će vas naši promoteri Fintina i Nipona koji će pričati o sportskoj bajci. Ali u tih 40 gore dole, neko se još prijavljuje, ajde da kažem da će biti između 30 i 40 radionica sporta, kulture, ljubavi, radosti, kreativnih radionica, edukativnih radionica i ono što je jako zanimljivo, kada uđete u Zoološki vrt pa levo gore kod Ružičnjaka, bit će smeštena Japanska ulica. Japanska ulica je jedan prostor koji će u sebi sadržati, naravno vidjet ćete, ulazi se kroz tori, ulazi se sa japanskom zastavom prema naravno domaćinu Japanu, a ima za cilj zapravo da prikaže 9 za sada, pa ćemo neki drugi put i više predstaviti japanskih običaja i zanata koji karakterišu japansku kulturu i umetnost. Tu će biti i, na primjer, radionica origamija, radionica ispijanja japanskog čaja, što je jako zanimljivo, možda se prijavite u određenim vremenima da to sa jednom... Da degustiramo, da probamo, ali tako je dobro. Pravi japanski čaj, mačana. Ali šta je suština u tome da prođete proces koji prati samo ispijanje čaja. U tome jeste jedna filozofija zapravo. I draži upoznavanje. Tako je. Tu će biti naravno i radionica yukate. Naprimjer, yukata je tradicionalni japanski kimono. Tu nam pomaže, kao i cijela manifestacija koja se održava u saradnji sa japanskom ambasadom, pomaže nam osoblje japanske ambasade gde ćemo biti izložene japanska kimona yukati. Svaki posetilac japanske ulice moći će da probi da se slika u jednom tradicionalnom japanskom kimonu. Znači, ne morate da odete u Japan, dođite evo u sportsku bajku. Znači, upoznajte Japan šetnjom kroz japansku ulicu. Dakle, to je upoznavanje. Ono što je važno pomenuti, da ulaznice u Zoo vrt se tog dana neće naplaćivati, to jest neće se kupovati zapravo, već se pravi iz srca svih posetioca u obliku poklona, jel tako? To su paketići koji će biti uručeni deci bez roditeljskog staranja, deci sa Kosova i Metohije, deci sa potrebom za dodatnom podrškom. E, to je tradicija. To je jedna humanitarna priča koja uvek prati vrhunske ljude i obične ljude, ali se to možda ne vidi. Evo, na ovaj način, kroz saradnju sa Beogradskim zoološkom vrtom, koji je počela 1997. kada je Vuk Bojović otvorio vrata zoološkog vrta, evo sada direktor Srba Aleksić, gde se ulaznice, kao što ste rekli, ne naplaćuje, zato što je to jedan poklon. Svaka porodica sa detetom može da napravi jedan poklončić sa novim stvarima. Zašto novim? Pa našu decu koju često posećujemo, Karate klub Nipon radi sa domovima dece bez roditeljskog staranja, sa udruženjima koje se bave decom sa potrebom za posebnom podrškom, žele, prosto nekad, obično ih se setimo kad su nove godine i tako neki praznici. Ali ovo je jedan običan dan, ali opet i nije, bajkovit je dan. I usmeren je zaista da ka njima, da im prosto u ovom zajedničkom druženju, i će svi biti tu u Zoološkom vrtu, prikažemo jedan dan kroz srećnje
srećno detinjstvo, kod druženje, kroz druženje sa nama, a naravno to je i lepa onda priča to začiniti poklonima u kojima su nove stvari. Ja pozivam zaista gledaoce da se potrude da sa svojom decom napišu jednu lepu poruku. Mi ne znamo ko će to dobiti, ali dobit će deca kojima je potreban osmeh i bit će sigurno radosna da u tom paketiću vide neke lepe stvari koje mogu da obraduju školsko dete. E sad moram da pitam iz praktičnih razloga, u slučaju da neko želi da kupi neku garderobicu ili neke stvari, je li potrebno možda se napiše uzraz godine na paketiću, ako je upakovan, čisto da biste znalo kome bi trebalo. Ja pretpostavljam da ste bili na prošlim sportskim bajkama, upravo ste to rekli šta su deca i roditelji pisali. Napiše se možda jedna lepa poruka. Dragi druže, želim ti srećno detinjstvo, poklon je namenjen za decu od do godine. Tako je, upravo zbog toga da bi samo moglo da se sortira, selektuje, jer zaista u ovoj kategoriji koje smo rekli, deca sa Kosova i Metohije, deci bez roditeljskog staranja, pričamo o bebama do onim do 18 godina koji su, tako, već imaju neke druge potrebe, prosto zbog toga je negde možda valjano biti praktičan samo. Tako je. Uglavnom gledamo da nam je fokus i ciljna grupa školska deca. Evo da samo kažem da će nam i drugari sa onkologije doći u goste, jer i mi u četvrtak idemo na onkologiju. To je već tradicija sportske bajke, jer selimo sportsku bajku kod njih, oni su sa nama u srcu, a kada se sve to završi, mi im nosimo medalje, a oni su zaista pravi šampioni života. Oni su borci, oni su ti koji su u tom ringu, tako, i oni pokazuju upravo tu volju za životom i za pobedom, i to je ono što zbog čega mi svi tu treba budemo da ih podržimo u svakom trenutku. Dakle, još jedan put ću ponoviti, dakle, Beograd, 15. jun, 10:30, dakle, je svečano otvaranje, ali prosto cela akcija traje u svim ovim prepodnevnim popodnevnim časovima, ali tako tek od... Ja se izvinim, ima tu jako puno aktivnosti koje... Događaja, tako je. Od toga da će se održati memorijal Vuka Bojevića, koji je ustanovljen od kada je on, da kažem, nije među nama, ali u našim opet srcima, i mi ga stvarno doživljavamo svaki put u vrtu kad god odemo tamo. I prenosimo njegovo delo i lik, kao što to radi sadašnji direktor Srba Aleksić. Ali memorijal Vuka Bojevića je jedno fenomenalno takmičenje gde se svi sportovi koji su prijavljeni za takmičenje bore za viteza memorijala i dobija se jedan veliki pehar prelaznog karaktera. To je samo jedna od priča. Druga priča je vezana, kažem, za promociju Japana, ali na jedan poseban način, kroz jedan japanski teritorijalni deo, gde vi stvarno kad uđete unutra pomislite da ste u Japanu. Tu je japanska muzika i izdavačka kuća Kokoro koja promoviše japansku kulturu. A sve to okruženi opet životinjima i uživanjem, inače onako u beogradskom zoo vrtu, kako inače, a pritom eto to će biti... Uz pomoć divnih prijatelja sportske bajke, ja moram da kažem da su ljudi od... Evo, već 27. godina, od toga 24 godine organizujemo sportsku bajku. Sad zamislite da nešto 24 godina traje i ovo je manifestacija od značaja za grad, i mislim da je izuzetno velika obaveza i Srbije i Beograda da neguju ovakve manifestacije koje bukvalno spajaju i sport, kulturu, humanost, i to sve na delu. I to sve na jedno mesto. Tanja, hvala najlepše. Hvala na ovoj najavi, hvala na lepom predlogu. I evo vas pozivam da dođete sa porodicom. Vrlo, vrlo rado. Hvala najlepše.